Anđela Đuričić je sinoć u emisiji Pretres nedelje dobila priliku da govori o svom odnosu sa Nenadom Marinkovićem Gastuzom. Voditelja Milana Miloševića je zanimala da li je Đuričićeva popustila i da li će nastaviti svoj odnos sa njim. Anđela, da li si malo popustila? Da li misliš da je on taj koji treba da načini prvi korak? Upitao je Milan. Mislim da mi je to prava odluka, ali evo, ohladila sam se par dana. Ok, bilo je slatko, završilo se i to je to. Bilo mi je lepo i simpatično, ali nisam dozvolila sebi da se dublje emotivno upustim u taj odnos. Nemam ništa novo da kažem, ne fali mi, ali mi je čudno. Nemam trenutno potrebu za tim. On je taj koji treba da kaže izvini, rekla je Anđela. Rekla si da ti nije prišao, rekao je Milan. Milane, ja da sam zagrizla, mene niko od njega ne bi sklonio. Bio mi je simpatičan, drugačiji i zanimljiv. Prija mi i simpatičan je. Mislim da me malo razočarao kada je to uradio petak. Smatram da ćemo u nekom trenutku popričati sigurno, rekla je Anđela.